Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović sa saradnicima obišao je započete radove na stadionu fudbalskog kluba Mačva. Novi superligaš je svojim rezultatima potvrdio kvalitet jedne nove generacije koja je spisala elitu, a uslovi koje propisi zahtevaju i pitanje sportske infrastrukture na stadionu moraju biti rešeni do starta superlige. Gradonačelnik je Mačvi čestitao na ovom rezultatu i naglasio da će grad učiniti sve da radovi na stadionu i postavljanje reflektora budu završeni do prve superligaške utakmice. Ja čestitam fudbalerima Mačve i čitavom klubu na ovom fantastičnom uspehu. Dakle, 65 godina smo čekali da vidimo Maču u najvećoj i najvažnijoj ligi u našoj zemlji. Evo, čim smo to dočekali zvanično, mi smo krenuli sa radovima. Odmah posle nedeljne utakmice počeli su radovi i neće se zaustaviti dok ne ispunimo sve uslove da Mačva može da se takmiči u najvišem rangu. Mislim da je to moguće, da je realno izvodljivo i sve gradske službe će dati svoj maksimum da se to desi u sledeća dva meseca. Verujem da će Fudbalski savez Srbije imati razumevanja za ove naše dodatne napore koje ulažemo, jer mi ovo zaista radimo negde potpuno usklađeno sa svim službama, imamo podršku svih nadležnih institucija i verujem da će posao biti završen kako treba. Tu smo da pružimo najbolje uslove svim našim sportistima i novima koji će biti atletičari na gradskom stadionu i deci na gradskom bazenu, ali evo i takmičarima u najvišem rangu, dakle fudbalskom klubu Mačve. Verujem da će Mačva da se vrati na staze stare slave i da bude ono što je nekad bilo u srcu svih naših Šapčana. I dok slavljenička euforija traje, uprava kluba na čelu sa Ivicom Kraljem ima pune ruke posla. Uređenje stadiona, izgradnja nove tribine, postavljanje reflektora i rekonstrukcija prostora u samoj zgradi kluba zahtevaju nove radne obaveze koje će uz pomoć grada klubu doneti neophodne uslove za rad i takmičenje u najvišem rangu. Imamo poprilično kratak rok, praktično do 15. jula da to bude završeno, ali kažem, imamo korektnu saradnju sa gradskim vlastima već par godina. Ne sumnjam da će i ovaj projekat biti kvalitetno i dobro urađen. Kao što vidite, tu je u planu sada ova centralna tribina da se uradi, a i samo osvetljenje, reflektori, stubovi, to je u nekoj perspektivi. I stvarno kažem, ubeđen sam da će se superligaški fudbal igrati u Šapcu od prvog kola, a garancije za tako nešto su takođe iz ljudi iz grada, od gradonačelnika Zelenovića do Nemanje Pajića i ostalih. Tako, kažem, opet vreme slavlja i rada je u Šapcu trenutno, a tako će biti i u buduće. Rušenje stare tribine je u toku, pristigle su i neophodne dozvole za gradnju, a ubrzano se radi na dobijanju preostale dokumentacije, tako da se radovi za sada odvijaju po planu. Ovo je jedna od većih investicija za koju će grad izdvojiti budžetska sredstva. Ono što prvo jeste da se uradi jeste praktično rušenje ovih tribina i izgradnja novih. Dakle, ovo samo rušenje će trajati do kraja nedelje. Mi završavamo dokumentaciju za tender za izgradnju novih tribina koji će praktično biti u dužini same upravne zgrade. Paralelno se radi i ide na rešenje i sam projekat rasvete, jer to je jedan od, da kažem, najznačajnijih uslova za mogućnost igranja u Superligi. Idejni projekat je gotov, on je na proveri u urbanizmu, nakon toga se očekujemo da dobijemo lokacijske uslove i samu građevinsku dozvolu kako bi pristupili izvođenju radova. Dakle, reč će biti o 4 reflektora koja će biti postavljena na Mačvinom stadionu. Također, istovremeno smo dogovorili i radove u unutrašnjosti same zgrade, dakle prilagođavanje slačionice i ostalih prostorija kako to zahteva Superliga, i ja očekujem toku ove nedelje i ti radovi da krenu. Ovako sada izgleda pogled na deo Mačvinog stadiona gde se izvode radovi, a kako će izgledati po okončanju, ostaje da sačekamo sredinu jula i start superligaškog takmičenja.